će moći da bude ono faliti jedan papir. Čekanje na šalterima trebalo bi da postane prošlost, jer bi većinu papira umesto vas trebalo da pribavi opština. Ja sam rođen u Beogradu, nije mi brak upisan, odnosno nije mi spet suprug upisan. Međutim, ja sam internisao u Beogradu, to su za dva dana sredili, ovdje su rekli da moram čekam tri meseca. Kad god sam dolazio, jer sam mnogo gubio vreme u čekanju, međutim, sada sa razvojem elektronike i umreženjem da se dobija mnogo na vremenu. Ista dokumentacija biće vam potrebna kako u recimo Nišu, tako i u Beogradu ili Leskovcu. Stranka, to jest budući supružnici, treba da dostave, prvo da dostave zahtev koji može biti pisani ili usmeni i uz taj zahtev da dostave lične karte. Sve ostalo, a to je uverenje o državljanstvu, izvod iz matične knjige rođenih, za njih treba da pribavi opština, to jest matičar u opštini, ukoliko oni ne žele da donesu taj dokument. To u mnogome ubrzava postupak. Više posla za lokalnu upravu neće značiti i veće troškove za građane. Što znači da će stranka biti vrlo brzo bez ikakvih troškova i bez maltretiranja od ustanove do ustanove gde treba da nabavi podatke. Mi ćemo to da nabavimo i vrlo brzo da rešimo to sve. Krajnji rok je 15 dana ako je neki teži problem ili slučaj. Službenici već prolaze obuke za ovaj posao. Ono što je takođe važno istaći, to je da je ovo nezavršen posao. U kom smislu? U smislu da će to biti jedna kontinuirana aktivnost koja će svakako dovoditi do stalnog ažuriranja, updateovanja i još veće transparentnosti, olakšavanja dostupnosti tih postupaka. Jedini problem, kažu, u pojedinim opštinama predstavlja nedostatak tehničke opreme, pa će im za novi posao biti potrebni bolji kompjuteri i štampači.